Svakako. Poštovana predsedavajuća, mislim da je prekršen član 27 Poslovnika o radu Narodne skupštine koji kaže da predsednik Narodne skupštine stara se o primjeni ovoga poslovnika. Ja nisam primetio da se vi o tome starate, jer imate dvostruke aršine kada su u pitanju narodni poslanici iz redova opozicije u odnosu na narodne poslanike iz redova vlasti. Dakle, svaka uvreda, izmišljotina, kleveta, laž na račun narodnih poslanika iz redova opozicije po vašem mišljenju je dozvoljena i slobodno mogu to da rade predstavnici vlasti. A sa druge strane, kada predstavnici opozicije kritički govore o aktuelnoj vlasti i po imenu i prezimenu prozivaju one koji su odgovorni za određene probleme i štetu u ovoj državi, onda mi dobijamo opomene i budemo kažnjavani zato što radimo svoj osnovni posao, a to je da kritikujemo vlast. Dakle, ja samo molim da se vrati taj osnovni aršin, da ne budu dupli standardi. Znači, ako možemo da govorimo slobodno, pustite nas da govorimo slobodno. Ako ne možemo, recite javno da mi iz opozicije ne možemo da govorimo kritički o vlasti, a da vlast može nas da vređa, napada, izmišlja, klevete i već sad drugo rad. Znači, molim vas da samo uspostavite taj red na sednici, jer ovako ispostavlja se da je praktično sve moguće reći protiv predstavnika opozicije. Evo, ja ću navesti svoj primer. Mislim, ovde se već mesecima ponavlja kako sam ja svoje vreme radio u Čačanskoj biblioteci. To je, pretpostavljam, iz ugla Srpske napredne stranke najveća moguća uvreda. Pa niko živi sad nije spomenuo u Čačanskoj biblioteci. Niste bili tu, niste vodili sednicu. Ali meni se obraćate. A da, vama. Niste bili tu. Možete znati šta je bilo za vreme sednice kad vi niste bili tu. Dakle, zašto je iz ugla Srpske napredne stranke uvreda raditi u gradskoj biblioteci? Pa nije, ali o čemu vi sad govorite? Sad ništa ne razumem. Pa dobro, jeste moj problem, šta sad da radim? Bože moj.